Šta ste vi nacrtali povodom ovog konkursa o zdravoj hrani? Ja sam nacrtala zdravu hranu. Voće, povrće, mleko, vodu i hleb. A ti? Ja pošto idem u muzičku školu, nacrtala sam notni sistem i da su note hrane, zdrava hrana. I vi ste sada dobile nagrade, je li tako? Kažite mi, šta biste poručile vašim drugovima i drugaricama? Šta je zdrava hrana? Kako bi trebalo da se hrane? Trebalo bi svi ljudi da se hrane zdravo. Zato što je zdrava hrana najzdravija i najbolje za njih. Šta se podrazumeva pod zdravom hranom? Šta treba da jedu konkretno? Pa konkretno to je voće, povrće, mleko, voda i mleko i voda. I žitarice. Šta bi ti rekla? Pa žitarice, voće i povrće.